Lekar opšte prakse, porodični lekar, izabrani lekar. Prva linija odbrane vašeg zdravlja. Od moje dijagnoze i vašeg poverenja zavisi dalji tok lečenja. Nije za svakog isti lek i ista terapija. Preventiva je ono na što smo zaboravili. Zato sam sada u zdravstvenoj patroli za vas. Ja sam doktorka Mirjana Pavko. Danas sam u zdravstvenoj patroli i želim da čujem od pacijenata da li imaju nedoumice u vezi svojih bolesti. Pitajte ukoliko ih imate. Dobar dan, ja sam doktorka Mira. Ja sam Slavica. Slavice, kako ste jutros? Ja sam dobro, uopšte sam dobro. Dobro. Je li imate nešto danas vi mene da pitate? Ne. Nemate baš ništa u vezi vaših bolesti, hroničnih, da li ih imate? Ne, malo pritisak koji mi varira, ali to uspevam da Eto, sad smo došli do toga, varira vam pritisak. Kako vi to kontrolišete? Ništa merim. Jel vi to znate? Da. Obično merim i obično mi je, ne znam zašto, nizak mnogima i uzem nešto slano i to je to. Kad je frka, 2 deci vode, malo šećera, malo soli. Aha, vi, znači, kada vam padne pritisak, vi uzimate slanu vodu. Eto, upravo sad mogu da vam i kažem nešto u vezi toga. Marko, šta imam? Šta uzimate od terapije? Da li uzimate i ujutru i uveče ili samo ujutru? Ne, samo kad imam pritisak. Dobro, to već nije dobro. Znači, vi morate u kontinuitetu da uzimate terapiju i upravo da korigujete dozu. Ukoliko vam je nizak pritisak, da uzmete manju dozu, a ne da dočekate da vam lek toliko spusti pritisak pa da vi njega podižete sa slanom vodom. Znam, ali znate kako? Ja ne znam zašto, stvarno mi nije jasno. Ja kad sam otišla u klimaksu, veliki pritisak. A kolike su vam vrednosti pritiska? Kolike budu pa vi uzmete lek? Zna, ide i do 175, sa 85, sa 90. A moj organizam podnosi 115, 120, 70, 72, sve drugo. A to je pre terapije, je li tako? Pre terapije uzmete? A međutim, od prošle godine mene je više pritisak ispod 100, da je ode 80 i nešto, 50 i nešto, da je neću da... A koji lek uzimate? Skopril 20 mg. I uzmete jednom na pola. Znači, pijete 2 puta po pola. Eto, znači, ukoliko je taj pritisak niži, možete da uzmete i po četvrtinu tog leka, da ne dozvolite da vam toliko... Jeste jutros izmerili pritisak? Izmerila sam, dobar mi i ja neću da pijem lek. Zašto nećete da pijete? Pa zato što mi je 110, 70. Dobro, i onda ćete malo sačekati kad dođete... Ajde sad da izmerimo da vidimo kakav je sada pritisak. Ajde da vidimo i onda da znamo da li ćete popiti terapiju kad dođete kući. Ajde, samo oslobodite mi jednu ruku pa ćemo mi lepo to da... Dobro, oslobodite mi ruku. Sad sam malo znojava i sad ti mene lepo razboli i ja te zovem da dođeš da me leči. Dobro, doći ću, nema problema. Imam i ja, zglobni imam i prizma, ali nisam htjela tajno uši. Ajmo da vidimo. Evo ovako ćemo. Vi sedite, ja ću da stojim. Možete, spustite vi ruku ovako, da prikažemo to. Mobilni ne smetaju tu? Samo vi nemojte pričati. Sada vam je pritisak 130 sa 80. Znači, već su se vrednosti podigle i već dok dođete kod kuće, to će već biti vrednost da treba da popijete terapiju. Ne, sad sam nervozna zato što sam ispoletila i ja sam se našala. Pa nemojte da budete nervozni. Eto, znači, ipak ste imali šta da me pitate. Znači, ne znate kako biste korigovali terapiju, uzimate slanu vodu. Hvala vam puno što ste razgovarali sa nama. Čuvajte se, želimo svako dobro. Hvala. Evo, upravo pacijentkinja je rekla da ima niže vrednosti pritiska, da ne uzima redovno svoju terapiju, ali kada joj padne pritisak, ona uzima slanu vodu. Ne, upravo treba korigovati terapiju, smanjiti svoju hroničnu terapiju, pa ako to ne odgovara, onda se obratiti svom lekaru.
Dobar dan, ja sam doktorka Mira, hoćete malo da pričamo? Kratko, ili imate vi mene nešto danas da pitate? Te kako poštuje epidemiološke mere. Hvala. Pa evo nešto da me pitate, jel bolujete od nekih hroničnih bolesti? Ili imate neku nedoumicu da nešto... Ko da li boluje, ja ili Vi. Pa pritisak stata. Dobro. Da li vam je nekad povišena vrednost bez obzira na terapiju ili su snižene vrednosti? Vodim računa, evo, pošla sam u šetnju pešaka na Petovo brdo. Svaka čast. Eto, to vam je koliko pređete? Pa evo sa Ceraka pa na Petovo brdo, ne znam koliko je to je dosta. Do škole gore. A šta biste imali da me pitate možda nešto? Eto, da li vam nešto nije jasno? Sad ste me zatekli. Nešto u vezi terapije. Da li su vam uvek vrednosti dobre, bez obzira na... Znate šta, sad ne može to kod lekara ni da se kontroliše, uopšte se i ne ide više kod lekara. Pa dobro. Ali merite vi kod kuće? Imam. I kolike su vam vrednosti? Pa, zadovoljna sam. Pa recite koliko, kažete. Pa recimo, donji bude nekad i 90, ali uglavnom oko 80, a gornji 130, 120. 130, pijete i ujutru i uveče terapiju? Obavezno. Dobro. I uvek su takve vrednosti. Kažite mi sada kada... Nemam varirajuće. Nemate. A kada krene ovo lepo vreme, da li vam se desi da bude niži pritisak? Ne. Redovno uzimate? Uopšte mi ne meteorološke ove ne utiču. Druge neke bolesti da li imate? Pa ništa za sad, hvala Bogu. Jel idete redovno kod izabranog lekara? Ne moguće. Niste bili sada? Nisam bila više od godinu dana, telefonom sam naručila terapiju i nisam bila. Inače idete u... I naravno. Dobro, mislim možete i sada da odete sve to sada regulisano. Imam očni pritisak, to ne mogu nikako da uklopim u državno, ali idem privatno i tako. Aha, znači imate i povišen... Očni, da. Aha, dobro. Imala i majka i ja sad imam. Dobro, da li neku terapiju nešto uzimate? Imam kosopt, kapiju. Znači imate i... Dobro, i da li znate kako se zove to oboljenje koje vi imate? Pa glaukom. Dobro, to malo može da bude... Idem tempom. Dobro, hvala vam, hvala, prijatno. Upravo smo pričali sa pacijentkinjom i pitala sam je da li mogu promene vremenske, odnosno toplo-hladno, da utiču na promenu krvnog pritiska. Da, kada krene toplije vreme, normalno je da pada pritisak, a ukoliko dođe do promene vremena u smislu hladnijeg vremena, pritisak može i da se poviši. To su te varijacije pritiska u toku godine koje također treba da se koriguju sa terapijom. Dobar dan, ja sam doktorka Mira, ovo je zdravstvena patrola. Jel bolujete od nekih hroničnih bolesti? Ja bolim od bubrega. Od bubrega? Idem na hemodijalizu. Od kada vam je? 5 godina. 5 godina. Kažite vi kako je to nastalo? Kako ste to primetili? Pa to, ja sam imala ove ciste na bubrezima već godinama. Koje su bile primećene, pretpostavljam, na ultrazvuku abdomena, je li tako? Dobro. Pre toga da li ste imali visok pritisak, nešto da ste primetili da nije u redu? Visok pritisak. Da, i kada ste uradili ultrazvuk? Katastrofa. Videli su ciste, je li tako? I te ciste su, pretpostavljam, remetile funkciju bubrega, je li tako vašu? Da. Koji su parametri bili povišeni, jel znate? Pa kreatinin i urea i kreatinin, da. Dobro, bili ste upućeni, pretpostavljam, kod nefrologa, je li tako? Godinama sam bila kod nefrologa. Da. I u kom momentu je odlučio da krenete sad? Pa kad je kreatinin bio 600 i nešto. Da. Kažite mi koliko puta idete na dijalizu? 3 puta. 3 puta nedeljno. Ponedeljak, sreda i petak. Dobro. Vidim normalno se krećete, normalno živite, šetate, hvala Bogu, je li tako? Jel imate nešto da me pitate? Da li ste u nedoumici u vezi vaših nekih bolesti, hroničnih drugih? Imate nešto? Šta da pišem? Nemate ništa, sve vam je jasno, idete kod izabranog lekara, je li tako baš? Pa nemam nefrologa. Ne mislim nefrologa, vašeg izabranog u domu zdravlja. A da, jest. Imate izabranog lekara, idete na redovne kontrole, pretpostavljam. Ili obavljate, ili one analize... tamo... Dobro, u specijalnoj bolnici za dijalizu obavljate... Prezenius, da. Aha, tamo radite, da. Sve tamo radite. Recite mi, vodite računa o ishrani? Pa vodim. Zapravo ne znam ni šta smem, ni šta ne smem, malo sve. Znači ne sme da bude ljuto, začinjeno, manje proteina, jel tako, to su vam rekli sve da češće, a manje, da šetate, da se krećete i normalno da funkcionišete i živite. Kažete mi, da li ste se vakcinisali? Ja sam prvu dozu.
Prvu dozu ste primili. Dobro. Revakcina, koju ste primili? Pretpostavljam da ste... Kinesku vakcinu. A kažete mi vi da li imate nešto da me pitate? Ili imate hronične bolesti vi? Ne. Ni pritisak nemate povišen, ništa ne pijete u terapiji. Svaka čast. Dobro. Vi ste znači se bavili preventivom na vreme, ili tako? Vodili računa o zdravlju? Pa nisam baš vodio računa. Iz razgovora sa ovom pacijentkinjom saznajemo koliko je bitno održavati vrednosti krvnog pritiska u normali. Vidite da postoji, ukoliko nije regulisan pritisak, najčešća posljedica je oštećenje bubrega. Nažalost, može da dovede i do terminalnog stadijuma oštećenja bubrega, što dovodi do odlaska na dijalizu. Zato merite pritisak, držite u nekim normalnim vrednostima, održavajte tu tenziju da ne biste došli u ovakvu situaciju. Dobar dan. Vi prodajete zdravu hranu, evo. Dobro. Da. Ili imate neke hronične bolesti? Eto to da mi kažete. Hroničnu bolest, sem koštano-mišićne bolesti, nemam ništa više. Koju koštano-mišićnu? Pa operisala sam oba dva kuka, imam problema sa kostima, eto tako. Aha. A kažete mi kako je to krenulo, to sa kukovima? Je to krenulo nakon nekih povreda ili... Ne, to je verovatno hrskavica odlazi i to je to. Kako je to počelo? Kako ste to primetili? Pa bolovi su imali, znači, tako da... Imali ste bolove, tako? I otežano kretanje, pretpostavljam. Tako je, baš bolove svakodnevne koji su bili nesnošljivi i onda sam otišla kod lekara. Prvo su bile vežbe, terapije. Dobro. I onda ste morali da idete na operaciju. Oba kuka, da. Dobro. I kako ste sada? Dobro sam. Jel pijete lekove neke za bolove ili ima potrebe nakon operacije? Prilikom promene vremena, onda diklofenak do i to je sve. Znači drugo ništa ne pijem. Samo na promenu vremena. Tako je. Redovno idete kod vašeg lekara? Idem. Idete, dobro. A kažete mi kod reumatologa, ste radili deksu? Radila sam, u redu, znam za gustinu kostiju. Da, radila sam, sve je okej. Kičma, dobro? Pa kičma imam te neke male protruzije, ako se zovu tako. Dobro, ispadanje diskova. Imam jedan nerv koji je vode u, ne znam, znači... Stalno vam je osjetljiv, jel tako? Pa ili imate nešto u vezi toga mene da pitate? Da li znate kako se to rešava, kako to rešate lokalno ili... Znam da se rešava operacijom, ali pošto još nije uvek za operaciju, znači eto tako. Dobro. Znači... Jel vežbate kod kuće, jel radite neke vežbe da ojačate malo te mišiće? Evo vežbam ovde. Sa jabukama i zdravom hranom. Jel ojačavate? U suštini se zdravo hranim, tako da... Ako samo tako i nastavite. Hvala vam puno. Hvala puno, prijetno. Imamo pacijentkinju, kaže da je došlo do gubitka hrskavice. Nakon toga su se javili bolovi koji nisu mogli da se reše adekvatnom terapijom, medikamentoznom. Pacijentkinja je morala da ide na operaciju oba kuka. Očigledno da to nije moglo da se reši sa nadoknadom takozvanih glukozamina. Sutra sam možda baš kod vas u zdravstvenoj patroli, jer želim da vas naučim da je prevencija pola zdravlja. Ja sam doktorka Mirjana Pavković.